И добрался в новый эпизод Майнкрафт Минигара. Мое имя Марко и... Наставлю тому, где мы встали. Как ты мислиш, что наставлю тому, где мы встали по мини-игре? Моє исприке. То е već polje, idemo na mini-igru! Iskreno nemam pojma, ni ja sam kad smo zadnji put igrali Build Battle, ali ono što se ja sjećam je... Da svaki put gubim. Ali nije važno, pošto možda su se promijenili ljudi i možda me ovaj put puste na pobjedim. Ali dobro, sumnjam. Znači, tema je kamion. Kamion. Ti meni ozbiljno sad... Znači, mene dugo nije bilo i ja dobim kamion. Okej, dobro, nek to bude. Bolje bi da sam dobio neku tretinčicu ili nešto, ali dobro. Kako želiš kamion, ono kamion! Kao što možete vidjeti, ovo to je početak Optimus Prima. Yes. Definitivno. Oh my god, kak da napravim gumu! Kak da napravim gumu, e? Okej, znaš šta ćemo napraviti? Ne, ovo to je preveliko. Ne, ne, vraćamo se na onaj početni. Okej, ko je vidio ovakav kamion, nek mi se javi. Jer ja nisam. Okej, ti mene definitivno zezaš ovo tu. Ako je ovo kamion, onda ja ne znam šta sam ja. Okej, sad više... Okej, ovaj kamion ima magnet iz nekog razloga. Bilo bi super da ja znam kako uopće izgleda Optimus Prime, ali ovo mi je iz sjećanja, ja mislim da definitivno ne izgleda ovako. Čekaj, jer on ima prikolicu? Ne, ne znam, nemam pojma da li ima prikolicu ili ne, ali imam minutu i 20 sekundi da riješim da li ima prikolicu ili ne. Znaš šta mi možda da ekstra bodove? To da je na cesti. Please, reci da to tak djeluje. Reci da su ljudi onak zaluđeni cestama i da će reći, da, to je cesta. I imaš pravo. To je definitivno cesta. Ne, imamo 5 sekundi! Oh my god, please mi reci da ovo tu funkcionira. Ok, da ćemo mu još ništa. Znači, mi smo uspjeli napraviti svoj kamion i ja sam iz memorije mog prošlog života znam da je tak izgleda kamion. Ok, oh my god, nisam glasovao za njega. Ok, ovo tu je poprilično dobro. Puno bolje od mojeg. Moram priznat. Kao što vidim, nitko ne zna kako se rade kamioni, tako da možda čak i pobjedim. Ili su možda gledali moj patent? Oh my god, nemam pojma točno šta je ovo, pošto je... Lebdi. Ili ne? A nemam pojma više. Ovo je čak i dobro, ovo je good. Ovo je dobro napravio lik. Pa si kak' još mali, još prenosi zemlju, e. Ti si kvaliteta. O, ovo je onaj za odlagalište smeća. Ovo je super isto. Good, dobaš good. Oh my god, sad počinju sve bolje i bolje. Ovo je više na Optimus Prime. Tak da je ovo tu okej, malo je preuzak. To je samo za onoj, samo za jedan paket tu donosi. Oh my god. Savršeno. Treći sam. Neki ljudi su mi dali, yes! Hvala puno onima koji su igrali sa mnom. Cijerim to. Ali kao što rekao, kamion je bio savršenstvo. Jer oni kamioni koje sam ja vidio uvijek imaju magnet na vrhu. Tak da ono, ne znam zašto su ovi radili takve čudne dizajnove. I evo nas u novoj rundi. Gdje trebamo napraviti košarku. Ne, ali ja kao košarkaš bi trebao znat kako to izgleda. Okej, imam ideju šta ćemo napraviti i to će biti sad onak ogromno. Znači, ovo tu je ona tabla. Čekaj, možda bi trebala uzeti grey. Stek toliko samo da imamo. Čekaj, ovo tu je čak i tamnija. E, tako sam. Ja, okej, to je to. Znači, imamo sad obrub. Oh my god, kako ovo izgleda, čak i dobro, e. Čak i nije loše. Okej, i sad me zanima, mogu li ovo tu ovak staviti? A, ne mogu, okej, ništa. Onda od toga onda ćemo uzeti banere. Ne mogu staviti ovdje, a. Okej, nažalost ništa od toga, ali onda ćemo samo postaviti i ovdje tu. I sad trebamo loptu napraviti brzo. Okej, brzo lopta. Brzo lopta i loptu ćemo morati onda... Oh my god, ovo neću uopće stići. Okej, brzo. Brzo, brzo. Pa ne. Ovo uopće neće izgledati lopta, ali dobro. Nek bude... Oh my god, imamo 45 sekundi da ovo tu napravimo kako spada. Okej, ovo tu ne izgleda ni malo ko lopta. Tak da, sorry. Sorry, ali nisi lopta. Brzo puni ovu loptu! Oh my god, please, brzo puni ovu loptu, ima još 20 sekundi. Okej, ovo tu ne izgleda nikako ko lopta, ali šta ćeš tu ćeš kad nemaš dovoljno vremena. E, tak da onda... zašto je ovo ovdje? Okej. Okej, ne! Okej. Oh my god! Jel ti mene... Ne, ovo je odbojka. Ovo je napravio odbojku iz nekog razloga. Tak da... What? Epic sam mu dao! What? A lik je napravio odbojku. Super. Okej, šta je ovo? Oh my god. O, čak je dobro. Ovo ti je good end. Ovo ti je okej. Šta je ovo tu? Ovo tu je... Poop. Pošto nemam pojma točno šta je. Jo, kad dođe na moje i onda kad neće znat da je ono lopta. Okej, ovo tu nemam pojma šta je, ali prepoznam da je košarkaška lopta koja je ušla u koš, tako da je super. Iako izgleda kao neki zahod, ali dobro, nije važno. Šta ovdje tu ima, šta si ti? Ti si skor neki čudan. Okej, ovo ti je okej. Pošto nisam... A, ovo je lopta. Oh my god.
Zašto ja? Ovo je čak i dobro napravio, ovo ti je epic. Wow, ovo je cool, ovo cool izgleda. Okej, okay, sad definitivno znam da nema šanse da uopće pobjedim. Nema šanse da uopće dođem do ovog. Okej, okay, ovo to je pupenzi. Na ljestvicu nema šanse da dođem, pošto onak, kao što smo vidjeli, za moje ideje treba više vremena. Okej, okay, ovo tu je cijelo igralište napravio, još je lopta tu gore. Okej, okay, ovo je epic zapravo, evo ti epic, ovo je super. Legendary je dobio, trebao sam ti legendary dati, evo ti legendary. Okej, okay, ovo je fantastično, ovo sam čak i ponosan na to što je uspio ovaj pobjediti, da ga nisu zeznuli, ali eto, ja sam bio deveti, tak da... Runda broj 3. Znači, tema je da napravimo stolicu. Šta ti ja izgledam ko IKEA? Ne bi rekao. Zaki ja uvijek moram raditi neke čudne dizajnove, a ne onako običnu stolicu, ali dobro. Tako, ca. Omega, možda još malo više. Zašto ja radim ovak čudne stvari, je? Zašto svaki put? Sada za sve one koji niste skušali šta ću napraviti, to je ona viseća stolica, pošto to često vidite. Možda ako stavim ovdje tu ovak, možda će izgledat ko da je više udubljeno. Čekaj sad samo da vidimo. Okej. Oh my god, please, izgledaj kod je udubljeno. Uopće ne izgledaš kod je udubljeno. Ali dobro, nije važno, iz razloga što mislim da je to to. Mislim da smo čak i uspjeli napraviti to kje sam htio. Ali, kao što možemo vidjeti, nije baš nešto super. E, to bi trebalo biti stolica. Oh my god, stolica. Okej, okay, ovo tu je, okej je. Ovo mi je solidna. Solidna stolica iz IKEA. Ovo tu je, sve su na istu foru. Oh my god, ovo čak ima nešto. Okej, ovo je good. Ovo je ona stolica koja podržava ti leđa, tako da je to super. A ovo tu je čovjek koji sjedi. Ja sjedim! Znam čovječe što sjediš. To si ti. Hop, nešto sam mu dao. Nisam ni siguran što sam mu dao više. Ovo je, oh my god, ovo ima kaktus i sve ove stvari. O, to je super. Ovo je naručio i stolić isto. Ovaj je jako ljut na svijet, meni se nekak čini. Ali dobro, ovo tu je, okej. Okay. Ovo je okej, okay. Meni se sviđa. Sad sam skušao da izgleda ko školjka. Okej, šta je ovo tu? Oh my god, vidi kak je slatka neka mala. Joj, evo ti good. Ako uspijem doći s mišom. Gle, ovo ti... Ovo tu je još jedna ona stolica za kije. To je dobro. Okej je. Samo malo nekak više od ovog tu. To ti za leđa to odmah ubio. Oh my god, ovo tu je nešto napravio čudno, e. Evo ti good. Okej, šta je ovo tu? Kak je slatka, joj, šta ti ovo? Evo ti good. Šta pokazuješ tamo? Di... Oh my god, ne, ovo sam već vidio toliko puta, e, ali je good. Ali ovo nisam vidio, taj da će to dobiti epic, ne, a good će dobiti, ma epic, nisam mu dao epic, i ja sam 13. Zašto mi ovo svaki put radiš? Ja sam mislio da smo mi prijatelji, ali izgleda da nismo. I hvala vam što ste pogledali obzor, nadam se da vas vidjela, jedan nisam uspio, došao sam jednom na tablicu. Jednom na tablici! Ali definitivno bi trebao još više igrati ovo tu, tako da se ponovo uspijem upraksat na ono vremenski. Pošto ja i dalje želim napraviti remek dijelo u jednoj minuti. A to nije moguće. Tako da ako želite vidjeti još Bill Bell osobno stavite like, a vi, mi ljudi, uživajte i PAPA! Ja nikad neću pobjedit. Možda nikad.